Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo, posle dužeg vremena, još jedan video koji želim pokušati da snimim ovde u mojoj zeleni studio. Sada više nije zelen, nego je zima počela. Danas je sunčan i lep dan i prilično je toplo, tako da se može snimiti, jer ovih dana je bilo i hladno, i mraz, i kiša, i blato, i vetar, i prosto se nije moglo pristupiti do ovde, ali evo sad se to malo nekako kao prosušilo, umrzlo, pa eto, može da se dođe. Nadam se da ste dobro tamo gde ste i da vas Gospod čuva, iako je situacija tako kako jeste, poprilično složena i poprilično komplikovana, a znamo koji su uzroci. Ono što možemo čuti u vestima, što nas onako može zabrinuti, a to je ta velika priča o omikron soju, koji je, kažu kako oni kažu, blaga varijanta i da ne može da izazove neke teške posljedice, ali eto, Nemačka, ne, nego Italija se zaključava, Španija, imaju rekordan broj, ne znam čega, Engleska također, i onda oni zaključavaju, i to sad baš za praznike žele da tu ograniče narod, i prosto naprosto to je ona priča koju mi vidimo svaki put kad je neki praznik, onda oni narod stave u kantinu, to jest u karantin, da ne može da se kreće, pa tako i sada sa ovim omikronom. Kod nas rekoše na vestima da će kod nas od 15. januara, znači naručeno je da to sve eto krene i da će kod nas da bude malo haos, ali do 15. januara, to jest dok prođu ovi praznici, imamo sada Novu godinu, pa onda dolazi Božićni praznici, pa onda ne znam šta ima 11., 12., 13., ali tu negde 15. je naručeno kod nas da to krene i da bude onako kako, kao što je bilo i ovo, ne jasno, tačno kada kažu datum da će biti, tako bude, zato što je sve to manje više kontrolisano i onda je vrlo lako kontrolisati kog datuma će, mogu čak da kontrolišu koliko sati, prosto to vidimo i to nije nešto novo, to je matrica koja se ponavlja iz dana u dan i ta matrica je tu prisutna. Pa sad ko nasedne, naseo je. U svakom slučaju, ono što je interesantno da kažu o tom omikronu, a to je da on zaobilazi naš imunni sistem, sad je to jako interesantna tvrdnja, kako je moguće da nešto zaobiđe imunni sistem čoveka, jer ne može da bude zaobiđen, ili ga imaš ili ga nemaš, i ako je neki patogen u telu, onda imunni sistem sa tim radi. A ako nije patogen, onda šta je? Onda je šta je to? Onda je to nešto drugo. Sve u svemu, kako god, da li jeste, da li nije, da li ovako, da li onako, tu uopšte krajnje linije nije ni bitno. Bitne su posljedice svega toga i ono što proističe iz cele te priče, a ono što su posljedice i ono što proističe iz te priče jesu zapravo vrlo rigorozna ograničenja, vrlo rigorozni propisi, vrlo rigorozna pravila. I ono što najviše ovako zbunjuje ljude, a to je da ljudi koji su 1D, 2D, 3D, primili i onda sada oni kada prelaze granice, to više nije relevantno, mora ponovo da rade onaj PCR test da bi dokazali da su negativni, i onda se vidi zapravo da je sve ovo u principu nešto drugo i pozadine je nešto drugo, a ovo što se radi, što se priča, to je opet samo jedna velika priča koja treba da drži pažnju javnosti što je moguće više u fokusu jedne tačke. No kako vreme odmiče i kako vreme prolazi, narod se već i navikao, malo i oguglao, što je i dobro, na celu tu priču, i nekako su ljudi očekivali da će sada u vreme ovih praznika malo da se odmore, malo da se opuste, malo da dođu sebi, da se saberu. Međutim, vidimo da to ne lezi vraže, jednostavno to im se baš ne dozvoljava, i tako je kako je, situacija jeste malo složena i komplikovana. Kako će se dalje odvijati, to ćemo svakako videti. Ono što takođe dalje zabrinjava ljude, to je što jedan dan ta cena gasa, sad ta jedinica za gas, ne znam koja je, da li je kubni metar ili 1000 kubnih metara, na vestima čuh nešto 1000, možda je 1000 kubnih metara, 2200 dolara, što je prilično skupo. A za struju da ne pričamo, 500 dolara za 1 megawatt, to je 1000 kilovata koje domaćinstvo koje se greje na struju potroši onako na mesečnom nivou. I to je zaista jako visoka cena. I sve to zajedno, hrana koja ne stiže, zaustavljeni brodovi s jedne strane, s druge strane, visoka cena energenata, struje i gasa u ovim vremenima,
doprinosi tome da se ljudi osjećaju vrlo nesigurno u celoj situaciji, nemaju izvestnost, možda neizvestno, bolje rečeno, u ovoj situaciji koja je tako komplikovana kako jeste, i onda sva ta neizvestnost stvara kod ljudi depresiju. S druge strane, opet taj pritisak da li će izgubiti posao zbog bodljikavih prasića ili neće, a mnogo ih je izgubilo posao i u Francuskoj, i u Italiji, i u Americi, i u drugim zemljama, Kanadi, Australiji, što predstavlja onako jednu vrlo, vrlo složenu situaciju, vrlo složeno vreme. U nekim zemljama se ne može u nekim institucijama ući ako nemaš tu zelenu propusnicu, kao što su pošta, banka ili šta te ja znam gde, kako su ograničenja različita. I sve zajedno tako kada se stavi to na jedno mesto, običan čovek je obrao zeleni bostan, onako sav zelen sa onim lozama, kompletno ga pokidao, i vrlo je teško da se običan čovek svemu tome suprotstavi. Vidimo da u Evropi su protesti, u Austriji, u Nemačkoj, u drugim zemljama zapadne Evrope, i prilično je veliki broj ljudi, naravno mediji javni, oni to smanjuju, ovi drugi malo to povećavaju, ali ako je sredina negde između onoga što kaže opozicija i onoga što kažu mediji, onda je opet to veliki broj ljudi, ali se ništa ne menja. Stvari i dalje teku u istom smeru, i ista meta, isto odstojanje, i sve je identično. I to je neverovatno kako ne može da se ništa uradi i da se ništa pokrene. Ono što je juče bilo interesantno kao događaj, Putin je imao taj svoj briefing godišnji na kraju godine, kada on odgovara na razna pitanja. Interesantno je, znači, uprkos sva priča Amerika, Evropa, gas, ovo ono, znači, kada se dođe do teme globalne prehlade, isti je narativ kao i njegov, kao i svih ostalih. I bez obzira na sve okolnosti i poteškoće u kojima se svet nalazi, svi ipak idu u istom pravcu i nekako se ispunjavaju te reči Božje da oni jednu volju imaju, jednovoljnost, jednomišljenost, da se kreću u istom smeru, u istom pravcu i da rade potpuno istu stvar u svim zemljama sveta, zato što je to jedna velika promena koja mora doći, o čemu je već bilo reči u dosta mojih videoklipova, o tom takozvanom transhumanizmu koji je sada u toku, u jeku je. Ceo taj proces, on se odvija i on teče, i to je tu prisutno, ta promena čovekovog DNK, i ne samo DNK, nego mnogo toga mora da se promeni kod čoveka da bi se ostvario taj drugačiji poredak stvari u svetu i da bi se uveo novi svetski poredak. I naravno, sve te promene i transhumanizam je nekako povezan sa mikročipovanjem ljudi i sa čipovima koji se žele ugraditi ispod kože, bilo kao da budu za dokumenta, bilo za nešto drugo. I to nekako ide i odvija se jako velikom brzinom, munjevito teče taj proces i on je gotovo pa nezaustavljiv, što znači da nema još puno vremena, još mnogo dana da oni taj proces polako privode svome kraju. I vidjet ćemo kako će to funkcionisati. U svakom slučaju, recimo, interesantno je da čovek koji je prvi primio taj RFID čip, ne znam u kojoj zemlji beše, bio je jedan intervju sa njim, kaže kao da su mi uzeli život kad su mi to stavili. I onda on priča svoje iskustvo, ne može da spava, ima poremećaj sna, poremećaj ovoga, poremećaj onoga, poremećaj emocija, anksioznost, to je njegovo iskustvo. Sada šta su, verovatno su sa tim eksperimentisali na njemu da vide kako sve to funkcioniše, pa se on i našao u takvom stanju. I to je jako interesantno, to je onaj RFID čip, radiofrekventni identifikator, kako ga oni zovu, gde se identifikuješ ne svojom voljom, nego prosto identifikuju te kad god hoće i koliko hoće i kogod hoće, jer je on čitljiv elektronski sa udaljenog prostora, nije potrebno fizički kontakt čitača da bi se pročitao i očitao takav jedan čip. I ono što je zanimljivo, to je da Ruska crkva pravoslavna se izjasnila po tom pitanju i rekli su da tako nešto prosto ne dolazi u obzir, zato što to životinje imaju da se tako čitaju i identifikuju, ali ne i ljudska bića. Ljudska bića su slobodna
I to je taj sada i etički problem koji se tu pojavljuje i naravno kada znamo da se onaj žig stavlja na čelo ili na ruku ili tako dalje, onda se to može na neki način i povezati sa time da li je to to ili nije, to još uvijek je upitno, ali svakako ako ti to stave i da te to ograničava da kupuješ i da prodeš, a to je tehničko sredstvo koje se može upotrebiti i primeniti, svakako da to tehničko sredstvo koje je već razvijeno i čitači su već razvijeni i infrastruktura i softverska podrška je kompletno urađena i to je nešto što se vrlo verovatno želi primeniti i upotrebiti u svetu u kojem mi živimo da bi se imao nadzor nad svim ljudima sveta i da bi se to sve moglo kontrolisati, sve transakcije i svo kretanje i sve ostalo što god se želi kontrolisati, kvote koje se žele uspostaviti po građaninu u odnosu na CO2, u odnosu na potrošnju goriva, u odnosu na ovo, u odnosu na ono. To je prosto jedan svet haosan, svet nasilja, svet ropski svet koji se želi uspostaviti. Naravno, to se neće uspostaviti jer dolazak Hristov je nešto što će prekinuti taj proces pre nego što on dođe svom konačnom kraju i ne može da se u potpunosti privede proces kraju. Target je bio da se do 2030. odraditi grublji radovi, mada je bilo i 20. targetirana pa nije prošlo, i da onda do 2050. to sve bude onako implementirano i da to sve krene svet u tom nekom novom smeru sa novim entuzijazmom, da taj neoliberalni kapitalizam bude promenjen u nešto drugo, što se svakako želi uraditi. I tu je uključen ogroman novac i ogromni interesi da bi se to ostvarilo, da bi se to omogućilo, da bi to funkcionisalo. Ogromni interesi su tu da bi to moglo da se sprovede. No, naravno, ti interesi svakako su interesi krupnog kapitala i ljudi koji imaju ogroman novac, kojima novac više ne znači ništa, oni bi sada da imaju moć i kontrolu. I ono što oni bi želeli da imaju, a to je besmrtnost, jer mogu da obezbede i moć i kontrolu i ovo i ono, ali ne mogu da kupe besmrtnost jer im je život prilično ograničen. Gospod nudi besmrtnost svima onima koji ljube Hrista i koji prihvataju njegovu reč, koji žele da mu služe i koji žele da budu na njegovoj strani. Tako da ta priča da se uzme sve u ruke pojedinaca, sva moć, sav novac, sav uticaj, pitanje je da li će to proći i dokle će to proći, ali ono što je obezbeđeno u Hristu, to je besmrtnost, to je večni život. I gotovo cela Biblija, Novi Zavet, Stari Zavet, govori o tome kako ljudima može biti oprošteno i kako mogu dobiti dar večnog života. Dar večnog života je najvažniji dar, nešto najvažnije što se ljudima želi dati, da ljudi imaju, da ljudi dobiju, da žive na slavu Bogu. Tako da pitanje svega ovoga jeste kuda to sve vodi, kakva je namera. Naravno da nije sve ovo što vidimo da se dešava iskonstruisano od strane pojedinaca, pojedinih ljudi. Iza toga mora da postoji jedan veći um, jedan veći entitet, a taj veći um je zapravo um onoga koji je pao, koji se pobunio protiv Boga. I ono što je interesantno, on je pao i pobunio se i on sada želi da ljude dovede u to stanje. Mislim, mi smo rođeni kao pobunjeni protiv Boga, ali stanja neprijateljstva, jedna je stvar da smo pobunjeni, da smo u toj prirodi, ali sada budemo otvoreni neprijatelji, baš kao što je on. I on radi zdušno na tome da celi svet dovede u tu poziciju neprijateljstva u odnosu na Tvorca, u odnosu na spasenje, u odnosu na večni život. I zato su svi ovi procesi, s jedne strane oni trebaju da ljude uplaše, da ljudi budu zaplašeni, jer lako je kontrolisati ljude kada su pod strahom, pod depresijom, neizvesnošću, to je jedna stvar. A druga stvar, da bi se sproveli neki krupniji planovi, ljudi moraju biti skrenuti njihova pažnja na nešto drugo. I dok se ljudi bave time nečim drugim, onda vreme milosti prolazi, jer Hristova služba koju on obavlja za ovaj svet, očišćenja i pomirenja sa Bogom, služba koju on kroz njegovu krv u svetinji nad svetinjama sprovodi da bi ljude očistio i da bi ljude spasao, će uskoro biti završena ta njegova služba. O tome čitamo u Jevrejima poslanici. Kad krenemo od 6. poglavlja, njegova služba kao Melhisedeka,
7, 8, 9, 10 i 12 poglavlje, da se gotovo sve krvlju čisti i da Hristova krv čisti naše grehe i da nas pere. I naravno svi oni koji prihvate Hrista, koji žele da ostanu u onom izvornom odnosu sa Bogom kakvi su stvoreni bez da budu menjani, oni će i doživjeti tu istinsku promjenu, dok neprijatelj Boži želi da promeni ljude, da više ne budu slika Božja, da im zarobi duh, da im sveže um, da im sveže srce, da im sveže duh, i da cela kriza prođe i da Hristos dođe, a da ljudi budu nespremni. I naravno ova kriza, pored svih ostalih ciljeva koje ima, taj nigde neizrečeni cilj, ta nigde neizrečena misao jeste da zapravo ljudi budu svezani, njihov duh i um, i da oni ne vide to što se dešava, da to ne prožive, da to ne iskuse, i da vreme prođe, da im duh bude svezan, i da kada Hristos dođe da se oni nađu potpuno, ali potpuno nespremni u tom vremenskom intervalu, u toj vremenskoj situaciji. I to je ideja, da ljudi ne budu spremni, da Hristos dođe, da ljudi ostanu nespremni i kao takvi nespremni, da ih taj dan zatekne kao lupež noću. Zato je Hristos kazao učenicima: stražite i pazite, jer u koji čas ne mislite, doći će sin vaš. I gledajte, kaže apostol Pavle u Solunjanima, poslanici, da vas taj dan ne zatekne kao lupež po noći, kao onaj lopov koji dolazi noću da krade. Iznenada dolazi, on se ne najavljuje da će doći da to uradi. Tako da je Hristov dolazak, iako je najavljen, iako se o tome dosta govori, iako se o tome dosta i istražuje i čita i ljudi proučavaju i računaju i pokušavaju da spoznaju vreme, ipak će njegov dolazak biti iznenadan. Iznenadan će biti i za one koji veruju, iznenadan će biti i za one koji ne veruju. Jer oni koji veruju misliće: pa dobro, u redu je, možda treba još to i to da se desi, ali će se stvari desiti jako brzo, pa će to biti iznenađenje za njih. A one koji nisu verovali, za njih će biti svejedno iznenadan kad god to da se desi, jer oni svejedno nisu verovali u Hristov ponovni dolazak, niti su želili da ostvare komunikaciju sa njim, da budu blizu njega, da slušaju njegovu reč, da pripadaju njemu. I zato u ovom vremenu velikih promjena i velikih izazova i bioloških izazova, ako tako mogu reći, da se ostane u životu, da se ostane u poslu, da se može prehraniti porodica, da se mogu plaćati račune, zaista nije lako i nije tako jednostavno. Lako je pričati, ali teško je sve to u životu, kako šta uraditi, kako se postaviti, kako preživjeti. I da bi se čovjek potpuno oslonio na Gospoda i na njegovu reč, potrebna je velika vera. Potrebno je veliko iskustvo sa Bogom. Potreban je taj prisan, snažan odnos sa Bogom, da čovjek ima potpuno poverenje, kao što je Bog kazao Avramu, da izađe iz Ura Haldejskog i da ide u zemlju koju će mu on pokazati. I to je prilično 1000 kilometara trebalo da se putuje da bi se došlo u obećanu zemlju. Avram tu zemlju nikada nije video, nikada nije čuo za nju, niti je znao za nju, samo je Bog njemu kazao: spakuj se i idi. I nije imao nikakvu garanciju kako će on da prehranjuje svoju porodicu, šta će on raditi, kako će oni živjeti dok dođu tamo i kada dođu u tu zemlju, kako će živjeti. Do duše, on je bio jako bogat i imao je dosta slugu i sluškinja koji su radili za njega. I Avram je krenuo na taj put. To je put vere zapravo. Hodati sa Bogom u ovoj super krizi je put vere. Taj put vere je vrlo uzan. Hristos je hodao tim putem pre nas. Avram je hodao tim putem. David je hodao tim putem. I kada posmatramo velikane vere, mi ćemo vidjeti: Mojsije je hodao tim putem, taj koji je uzani put, put vere, gdje je Božja reč obećala da će nešto biti bez neke izvesnosti kako će to stvarno biti, da sad on je video, ali Bog je ispunjavao svoju reč. Ono što mi trebamo da razumemo i da znamo, da je naš put spasenja put koji je Gospod kazao, i da bismo išli tim putem potrebna je stvarna, istinska vera, istinsko poverenje u Boga, istinsko poverenje u njegovu reč, istinsko poverenje u to da će nas on voditi i štititi, da će se on pobrinuti za naše potrebe i da će ih on zadovoljiti. Naravno, za to je sve potrebna vera, vera u Boga, u njegovu reč, a da bi vera postojala, potrebno je iskustvo. Njega stičemo kroz molitvu, kroz naš lični odnos sa Bogom,
i u toj velikoj borbi. I ono što će biti najviše testirano u ovom posljednjim danima, to je iskrena vera i vera ljudi verujućih u Boga. Da li će imati veće poverenje u Boga ili neće imati poverenje da ih on može zaštititi, da ih može prehraniti, da se može pobrinuti za njihove osnovne potrebe, nego će pokušavati sami to da reši. I naravno, mi kao ljudi uvijek idemo u tom smislu i u tom pravcu da mi sami sebi to rešavamo, jer nas je Bog i stvorio da možemo da rešavamo probleme. Ali kada dođe bezuslovna situacija, otprilike ovo vreme i ovi događaji kakvi jesu, dovode nas u tu gotovo ne bezizlaznu situaciju i bez uslova da mi bilo šta uradimo, onda je potrebno imati potpuno poverenje u Boga i u njegovu reč, u njegovu istinu. Naravno da to neće biti lako i neće biti jednostavno, ali to je put. I mislim da ovo vreme će biti najveći test vere i poslušnosti Bogu. Da li verujemo u njegovo obećanje, da li hoćemo da mu budemo poslušni, ili ćemo malo kalkulisati, malo mi, malo Bog, pa malo svet, pa mi to sad nešto da miksujemo. I većina ljudi verujućih pokušava da miksuje to, ali to ne može. Znači, za Jevreje kada su izlazili iz Egipta, Božja reč kaže da su oni radili tačno tako kako im je Gospod zapovedio. I zaista u ovom vremenu kada sve to vidimo da se dešavaju, i ti čipovi, i to ograničenje, i taj QR kod da ne možeš da kupuješ, da ne možeš da, evo, ne možeš da dočekaš novu godinu u nekim prostorima, ako to nemaš, ne možeš da uđeš unutra, i tako dalje, to javno svakoga dana slušamo. I kao što reče u dnevniku, stanovnici Italije se polako navikavaju da moraju da se identifikuju u svaku prostoriju u koju moraju da uđu. Ne mogu ovo, ne mogu ono, ako se ne mogu identifikovati, polako se navikavaju. To je ideja da se ljudi polako navikavaju. Ali pitanje je koga ćemo mi poslušati, živog Boga ili ćemo slušati ljude. To je sada izbor slobodne volje svakog čovjeka, na koju stranu će se opredeliti i kome će dati svoje poverenje. I ovo je vreme velikog testa, velike probe, velike neizvesnosti i test vere za verujuće ljude. I ono što je važno, da verujući ljudi što više izgrade svoj odnos sa Bogom i da taj test vere polože na najbolji mogući način. Tebi, Bože, naš silni, sveti, pravedni, sila, slava, moć i čast neka je na ljubavi i milosti, na daru spasenja, u ljubljenom sinu ti nas blagoslovi, da možemo da budemo verni u ovom vremenu i da imamo potpuno poverenje u tebe, u tvoju reč, u tvoju istinu. Blagoslovi nas, zapečati i pripravi za dan tvoga dolaska, tebi slava, sila, moć i čast neka je na ljubavi, milosti i dobroti, na vođstvu do ovoga trenutka u ime ljubljenog sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.